Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste? Danas je utorak, 19.7. a mi smo još uvijek na moru, brate. To je jedno, koliko? 40 dana? Šta si napala to mala? Ostavlja. Dakle, splitski dan, saš da viš. Apropo toga da smo već 40 dana na moru, stvarno jesmo dosta. Stvarno nam je veliki staž ovog puta, ali sa razlogom. Neke razloge vidite, neke ne vidite. Najveći razlog je što volem, bre, brate. Dakle, krenuli smo 6.6. Danas je 19.7. To 6.6. je bilo na Adu Bojanu, pa smo ono došli na 4 dana, znači 300 godina. I to sa razlogom. A ono kad mi iz Beograda sad kao kažu, u još si na moru, kao, kad ćeš nazad dostati, šta ti znaš koliko je meni dosta? Svaki dan bi bio na moru. Inače, parking je puni jedno 4 puta nego juče, vidi ovo, brate. Šta se ovdje događa, ali nikad nije gužva. Premda je sad jedno 47 stepeni u 10 ujutru. Opa, ali dobro more, burazeru. Tačno te oladi od ovog vrelog vremena. To je dobro, to će traje još koji dan. Zašto je neka burica duvala? Sam došao, brate, mi se mi pokvari kafa. Kada je takva je, pokvari se kad stoji. Ma da. Vidi koga imamo ovdje, šta je to, brate. E, a ima jedna stvar. Oj, oj, brate, ja sam na Žnjanu sam, a? Sine, bato moj. Te se učina. Ne možeš biti iz Beograda, a da ne kasniš uru vrimena. Kao, u Splitu, brate. Ura vrimena. A to ti je novosadski, brate, akademski. Akademski do uru. Vidi ga, brat, koliki je, kao kuća, čovječ. Šta je to, brat? Tako je ovako život. Ajte vi malo, kao Vuk and Vuk, živite. Probajte. Dobra je priča. Ajde. Sad ćemo napravimo jednu malverzaciju. Dakle, od ovog trenutka pa nadalje, Kregatin će moći da se kupi u Elite Fit u Zagrebu. Brate, vidi ovo. Opala, vidi ga kakve. Tako, može još jedan. Opa, za malo. A može još jedan učina? Aj, može. Na 3 da je. Aj, može. Aj, onda može. Pun gepek, vrati, Kregatin. To je to. Drži ga, ovo je neki, ne znam, da li prepoznaješ ovog? Ti ga, brate. To je kad skine kapke, to je. Sve jasno, ko na malo. Opa, dobra pričica. Dakle, Elefit iz Zagreba od sada prodaje Kregatin. Širimo se, brate, širimo se. Pokrivamo tržišta. Pokrivamo ceo gepek, nemamo mesta u gepeku, bit će zajebano, ali dobro. Ništa, to je to, idemo u Kaštela. Znaš da je jedan džin došao jednom ovde, bacio sidru i ostalo bačeno. Matejica, gdje si, da. Mišu? Gdje si, Vuče? Ja odmah Boku kredu. Bok. Boku, drago mi je. Bok, drago mi je, devojke. Živio, brate, moja. Živio. To ti je kad hoćeš da fejkuješ sadržaj. Evo, na primjer, skoro cijelo pivo sam popio, sad kao živio, brate moj, da bude dobar kada. Sreće, odlični smo glumci, ako neko može da nas unajmi, slobodno, nek se javi menadžeru mom i Vukom. Ma nema šta, ja sam menadžer moj i Vukom. Da, nek se javi Vuk, on je moj menadžer. I, brate, kako ide sređivanje, kako ide u pegu? Sad ćemo da imamo. Mislim da... Brat zna sve fore, tako da mislim da ćemo sada napravimo dobru fotku. Inače, moram da priznam da nas je glavna hrvatska influencerica, Matija. Hvala ti, Matejica. Dakle, fotkala nas je jedno 70 puta. Mi smo na kraju pak u fazonu. Izabrali smo prve fotke. Drugu sliku. To je to, realno, ali nema veze, u svakom slučaju, Darije ga, pate, stavi je ovdje i zaokruži koliko ima lajkova, dakle, 100% je prošlo brutalno, 100%. Šta ćemo za giveaway? Hajde ti ga najavi. Sam ti prebacio kolač. Sad ću da dođem. E, ovako stoje stvari. Znaš ono malo pre, kad mi je Nemanja bacio ona 3 Kregatina, ja sam mislio da je to za Milića, za Elite Fit. E,
to su u stvari tri kutije kregatina koje delimo. Dakle, da bi učestvovali u ovom giveawayu, potrebno je da zapratite Kregatin Balkan na Instagramu i da ovdje dole u komentaru po mogućstvu, ako možete, napišite neki normalan komentar, ali u svakom slučaju ostavite ovdje dole svoj Instagram nickname u komentaru. Mi odemo na Instagram, proverimo da pratite Kregatin Balkan i dao Bog za vas, dodelimo vam kutiju kregatina. Pošaljemo vam na adresu. To ti je to. Osvoji. Javljajte utiske, ljudi. Javljajte utiske. Lepo ovo, devojke. Bog. Mala, idemo dalje. Idemo dalje. Inače, odveli smo devojke da džuskaju u štiklama, brate. To ti je časovi džuskanja u štiklama. To ti isto kao su muškarci otišli u streljanu, brate, na Canjepu. E, došlo je vreme za trening. Nadam se da prepoznajete ovo, zašto ako prepoznajete, to znači da me pratite jednu godinu i po dve. Hala Gripe. Inače, tu igra košarkaški klub Split, ali i jedna divna weightlifting dvorana sa jakom istorijom, jakim trenerom i uvijek jakom ekipom. Svaki put kad sam došao ovdje, bilo mi je strava, će viš, tu sam i malu poveo. Ima tipa za vrata, to mi reci, ljubite vrat. Brate, živu ranu furam već 5 dana od lastova i nije red. Stvarno nije red više da nosim krvavu ranu preko dana. Da sredim ove rupe po rukama. Sad je trenutak za saunicu, brate. Moram da vam pokažem ovu najstarija škola saunicu. Divi ovo, brate. Sad ćemo Neda i ja da uletimo. Yeah. Vidi ga, brat, kakav auto ima. Ne znam da li je za vožnju ili je za kurčenje, ali svaka čast. Stela, vi u jokera jest. Ja ću doći. Hoćemo jest, devojke. Jest ili nije? Mi. I evo za kraj, stigli smo u kinu. Šta je, Kate? Ti si zvezda mojih vlogova, nemoj se zvezati. Ona ladno neće da bude zvezda mojih vlogova. Inače, stigli smo u tržni centar, ja ti izgleda stvarno kao da smo u Kini. Kineskinja je probala da me odradi za 10 kuna, što nije u redu. U toku. Situacija je redovna. S obzirom da ovaj vlog treba da bude baš dobar, sutra će svašta se dešava. Vidimo se sutra. Evo nas, bato, drugi dan, idemo. Zaleteli smo se do starog grada Splita, postoji jedna jako dobra kafeterija. Možda ne tako dobra kao Grind Bar, ali šta da radiš, može da se posluši, zato što ovdje, konkretno u Hrvatskoj, još uvijek nije stigla dobra kafa, to je bez veze. Znaš kako se zove ova ulica? Ante Starčević, to je ona velika glava na Soma Kuna, burazer, svaka mu čast što je stigao tu. Parkirati se u Splitu je nemoguće. Pogledaj iza mene, to je samo jedan od parkinga, to je skoro ništa. Sva sreća, bata snalažljiv, zdorčola, razumeš, brate, i tamo je parkirati se umetnost, ali na neku drugu stranu.
de pljesa, lep parkić tamo. Evo ga, stari grad, ba to. Tako to izgleda, Dioklecijanova palača. Nije vruće mnogo, ne, nije vruće. I nije prilagođeno turistima uopšte. Šalim se, naravno, kad dođeš ovde u neko normalno vreme godine, znači kad nije ono turizam na najjače, stvarno je divno. A mislim da će i ovako biti. Evo ga, brat iz Game of Thrones, divi ga. Vidiš, brate, fuš burazer. Kako se zove onaj mali iz... Tyrion Lannister sa AliExpressa, to je taj. Nabavili ga, brate, stigu upakovani, skine. To je to, brate. Lepo gli mesto. To je ta... Izvoli malo. Ovo ću foru da ukradem, samo tako. Dobra kafica, skroz dobra, specialty, a vidi ovo, šifra za ne? Samo jako. Bez zezanja, sat vremena kasnije, osjećam se dobro espresom kad se puknem, osjećam strašno preskakanje čuke. 4 kafe sam popio, ali je bilo dobro. Znaš da može kafa da se ugasi s ovim, ali stapendo, vidi stapendo na to. Ne možeš prođeš nigde, katastrofer. Ali zato kad pojedem ovo, prolazim espresso i idem opet na kafe nazad. I došlo je vreme da se istrenira, volim ovaj deo dana, to je najjače. A znate ko mi je danas trening partner? Bam, vidi burazera, e. Danas će da me vodi kroz svoju rutinu leđa i bicepsa, doduše u prilagođenom džimu ovde, što se kaže, u Hrvoja, vidi ovo. Se vežba. U Hrvoja se uvek vežbalo dobro, brate, i to se neće promeniti, zato što je brat ozbiljan i zato što je vojnik. Najfit čovek iz hrvatske vojske, stvarno jeste. Gde je moj brat? Stvarno što se ima povure i svoj. Ovo neotpakovano je za tebe, vidi je. Opala, ti si. Uvijek za mene. A brate, kad sam ja došao praznih ruku? Nikad, čak i kad dođeš kod mene. Da, baš to. Hvala na treningu, vidimo se doli, brate, čekamo tu grad. Mi smo deca sa asfalta i to gradskog asfalta, tako da ne tuširamo se, nego se jednostavno kupamo u moru posle treninga. Evo, ozbiljno ljudi, znate da sam zabeležio čak 10 dana, sad kad sam bio na Lastovu, 10 dana da nisam koristio šampon. To mi je realno ubedljivo najduži period da nisam koristio šampon. Hoćemo mojim, hoćemo jednim kolima, pa te vratim. Veliki pozdrav za ekipu koja radi marketing za BMW. Evo, pogledajte nas, imate sportski automobil, imate sportski influencer, ja ne znam koji deo nije. Čekaj, misliš? Pa ne znam koji deo nije jasan. Mislim na mene. Mislim na mene i mene. Dobro, petica i trojka. Mislim na mene, ali dobro, može, aj, može i njemu, brate, nešto. Može i mene, aj. Može i njemu nešto. Neka utešna nagrada, brate. Šta se beše još tamo prodaje? Škoda beše. Može, ostavlja, brate, ne ljubim vas, brate. Fabijica neka dobra za njega, brate, malo da troši. Brate, kakvo mesto da se završi ovaj video, a? Obojena plaža je možda i najlepša plaža u Splitu, to da se zna odmah. I da, ovde smo odlučili da završimo klip, to je to. Brat me dobro proveo kroz trening, hvala ti na tome, burazeru. E, ovo je malo bilderica, brate, za jednog starog crossfitera, Vuka, dva Vuka. Ti si stari crossfiter, ja sam novi. Ja sam stari, ja se izvinjavam, da. To što kažeš. U svakom slučaju sad nas čeka jedan buć,
Obećao sam mu i neki junk food, vodit ću ga u Sexy Cow, zašto je to mjesto na koje treba otići. Da. Tako da, to je to. Hvala vam ljudi što ste bili uz mene ova dva dana. Mnogo volim da sam u Splitu i mnogo volim da provodim vrijeme sa svojim ljudima. Ovog puta vas pozdravljam. Učestvujte u našem giveaway-u. Vidjeli ste onaj slow motion kad mi brat baca tri kregatina. To vam je to. A vidjeli ste možda i onaj post na Instagramu u kome delimo kregatina jednoga. Tako da, možete i tu. Eto, pozdravljam vas. Vidimo se u nekom sljedećih videa. Ćao!